Zdravo svima i dobrodošli u treći fantastični podcast stranice Pottermore Srbija. Polako smo se evo već zahuktali i nadamo se da uživate u našim emisijama. Moje ime je Nemanja, a društvo mi pravi, kao i uvek, draga urednica stranice Bojana, koja je danas rođendan, tako da je cijela ekipa stranice Pottermore Srbije. Čestita rođendan! Hvala puno, topao pozdrav i sa moje strane. I da, Nemanja, već smo u trećoj emisiji koja pada na moj rođendan, a premijera nam je sve bliža i bliža. Naravno, cijela ideja ovog podcasta jeste da se fanovi spreme za premijeru filma Fantastične zveri Grindelwaldovi zločini. Magic blooms only in rare souls. But the old ways serve us no longer. Mr. Scamander, do you think Dumbledore will mourn for you? Film nam je sve bliži, zar ne? Pa da, već evo sitno brojimo. Kao što znamo, predpremijera filma je zakazana za 13. novembar i to u Combank dvorani i u Cineplexu Ušće, dok je od 16. novembra film u bioskopima širom zemlje. A koje su to novosti iz sveta Harry Potter i fantastičnih zveri obeležile proteklu nedelju, saznaćemo u nastavku. Objavljena su 4 nova TV spota za film Fantastične zveri i Grindelwaldovi zločini. U njima se nalaze nove scene, uključujući poseban deo sa Queenie i Grindelwaldom, kao i scena bežanja Newta i Tine iz ministarstva. Svi spotovi su dostupni na YouTube platformi, a objavljeni su i na stranici Pottermore Srbija. Rano prikazivanje filma Fantastične zveri i Grindelwaldovi zločini počinje 3. novembra u odabranim bioskopima širom sveta. U Srbiji i okruženju navedene projekcije nisu dostupne, dok se film predpremijerno kod nas prikazuje od 13. novembra. Karte su u prodaji. Film Fantastične zveri 2 biće dostupan i u IMAX 4D tehnologiji u bioskopu Cineplex Delta City. Ova tehnologija podrazumeva čak 14 dodatnih efekata koji će učiniti da se osjećate kao da ste zaista u filmu. To uključuje sneg, maglu, pomeranje sedišta, kao i golicanje, efekte munja i vetra. Kako je navedeno na sajtu bioskopa, ova tehnologija biće dostupna od 15. novembra, a više informacija o projekcijama i kartama biće objavljeno u okviru repertoara, pa savjetujemo da ih redovno pratite. I take it. You've heard the rumors. Grindelwald wants to rule the wizarding world. Oh, Merlin. Hello. I cannot move against Grindelwald. It has to be you. Have you got anything in your case that might help? Genius. Bile su to poslednje novosti, a sada se vraćamo naravno glavnoj temi naše emisije, a tu su naravno Fantastične zveri i nestrpljivo očekivani nastavak Grindelwaldovi zločini. Baš tako. U prethodnoj emisiji bavili smo se malo više likovima iz Fantastičnih zveri i Harry Pottera i pravili paralele, a sada ćemo se vratiti na sam nastavak filma. Da, u prvoj emisiji smo se nekako dotakli tog velikog otkrivanja lika Nagini i to je nešto što na neki način još uvek trese zajednicu, čarobnjačku zajednicu. Mislim da nas očekuje uzbudljiv film, posebno s obzirom na trailere koji najavljuju, ali se naravno od trenutka kada je Nagini prosto predstavljena otvorilo dosta pitanja. I naravno mnogi prave sada paralelu između Credensa i Nagini i Newtovog odnosa sa njima. Ono što možemo vidjeti u trailerima je to da su definitivno Credence i Nagini povezani. Da, imaju određenu konekciju, da tako kažem, i oboje rade u cirkusu, koliko smo mogli da vidimo. Da, mislim, oni su na neki način povezani zato što oboje, da kažem, ajde na neki način boluju od te neke mračne magije koju ne mogu u potpunosti da kontrolišu, tako da mislim da nije čudo što su se njih dvoje našli, ali ono što mene zaista zanima u samom početku je da li Nagini dobar lik ili će na neki način da mislim, svi znamo da se ona kasnije pridružila Voldemortu, da je on pretvorio u Horcruxa, ali pitanje je da li je ona neko ko prati te mračne čarobnjake i... Da, čak
svi znamo da nju Voldemort zove moj dragi prijatelju. Svi znamo da jednostavno čuva, ne samo zato što je Horcrux, nego zato što očigledno joj veruje i priča sa njom. A sa druge strane, ako je ona u određenom dubljem odnosu sa Credenceom, svi znamo da Credence nije loš. Tako da, kako je ona uspjela da odatle dođe do Voldemora, to tek treba verovatno da se otkrije, ali svakako je veliko pitanje. Tako je, mislim, u prvom delu smo videli da Grindelwald, doduše tada prerušen, pokušava da privoli Credence na svoju stranu, tako da definitivno mislim da postoji ta mogućnost da će Grindelwald pokušati da Nagini i Credence privoli ponovo na svoju stranu, jer znamo da i sam Credence koji je, da kažemo, bio tada patio od Obscurusa, ne znam li kako smo preveli kod nas. Tako da mislim da čak i postoji mogućnost da jednostavno im Grindelwald na neki način privoli na svoju stranu, tako da mi ne čudi ako bi to, na primjer, kasnije uticalo na to što se Nagini na neki način pridružila samom Voldemortu. Da, također imamo i pitanje da li je sam Dumbledore znao ko je Nagini, pogotovo kasnije, ili nije. Tako da to je... Da, mislim... Zapravo to. Jeste, to je stvarno neko pitanje koje se postavlja. Znamo svi da Nagini, dobro, kako je objašnjeno o samoj kletvi koju Nagini ima, ona kasnije se definitivno pretvara u zver trajno, odnosno ne može da se vrati u nikakav ljudski oblik, pa se postavlja pitanje da li Dumbledore upoznao nju dok je bila u ljudskom obliku, da li ona zna ko je, i na kraju se naravno postavlja pitanje kako su uopšte ona i Voldemort na neki način upoznali. Prosto, ja sam pročitao par teorija fanova, neka moja teorija koja se slaže sa par njih je to da su se oni upoznali kada je on, naravno, prvi put nastradao, da tako kažemo, od kletve koju pokušao da baci na Harry Pottera dok je bio u Albaniji. Mislim, znamo sigurno da je stvorio neku vezu s njom, s obzirom da je Voldemort takav da nikad ne bi Horcrux stavio u prosto neku običnu životinju. Bilo šta, zapravo, da. Da. Previše ga i privlači moć, čak i predmeti koji su Horcruxi su zaista moćni bez magije koji im daje to što su Horcruxi. Da, mislim, ono što je sigurno znamo je da se Credence i Nagini će biti dosta povezani u samom filmu i da to je verovatno rezultat njihovog stanja prosto u kojem se nalaze, kao što je rekao, oboje pate od neke forme mračne magije koje ne mogu da kontrolišu. I ne mogu da izleče. Tako je, i koji im oduzima na kraju krajeva i tu neku ljudskost, i znamo da Newt i ona čuvena rečenica da nije upoznao čudovište koje nije mogao da zavoli, tako da ja mislim da će on definitivno pokušati na neki način da im pomogne, ali nadam se da neće nekako plot samog filma biti kao u prvom delu gde Grindelwald pokušava da ih pridobije kao što je pokušao Credence da pronađe i privoli na svoju stranu, da neće biti i plot drugog filma da Grindelwald opet pokušava da ih privoli na svoju stranu, a Newt da ih sačuva, ali mislim o tom potom. Znamo sigurno da će doći u jednom trenutku do bitke između Grindelwalda, Newta i njegovog brata, tako da to je nešto što ćemo sigurno videti. Tako je, a što se tiče Dumbledora i Grindelwalda, šta imaš da kažeš? Pa da, mislim, to je tema definitivno koja je mnogo među fanovima i dalje... dalje razne teorije nove se stvaraju. Da, naravno, da se stvaraju razne nove teorije. Ono što su neke činjenice koje svi znamo je da je J.K. Rowling potvrdila da je Dumbledore bio gej i da je na neki način imao određenu ljubav prema Grindelwaldu, slobodno možemo tako reći. Ja sam pročitao jedan članak gde je David Yates, koji naravno je reditelj, naveo da neće uopšte biti jasno rečena činjenica kakav je odnos između Dumbledora i Grindelwalda, ali jednostavno je jasno kad se vidi u nekim scenama i to će, kako je bar on rekao, biti prikazano na jedan vrlo sofisticiran način. Mi znamo da je on u gledalu žudnje video Grindelwalda. Video njegov odraz, da. Da, tako da na neki način mi je vrlo zanimljivo da pogledamo prosto kakav je bio Dumbledore kao mlad čovek. Svakako dolazimo do jedne stvari koja nije toliko omiljena fanovima Harry Potter sveta, a to je ko umire.
A svi znamo da J.K. Rowling uopšte ne beži od ubijanja svojih likova. Čak mnoge dobre likove za koje mi mislimo da nije trebalo da stradaju, ona ih je jednostavno ubila. Tako da u prošlom filmu nismo imali nikoga ko umire, pa se pitamo koga će prvo gubiti. Da, nismo imali nikoga glavnih, da kažem, protagonista i voljenih likova da umire, imali smo par do duše sporednih likova. Pa mislim da će sigurno neko u ovom drugom filmu umreti iz prostog razloga što mislim to je J.K. Rowling, znamo da ja čak evo imam i pomisao da će to biti Credence na kraju, pa da će se dalje nastaviti priča između Dumbledora, Grindelwalda, Nagini i ostalo. Da, postoji ta teorija zato što se u jednoj sceni na jednoj strani vide Newt, Nagini, Jacob, ne znam, Newtov brat, nekoliko glavnih likova, ali pored Nagini ne stoji Credence, tako da zato postoji teorija da će možda njega ubiti. Da, to je meni prvo palo na pamet, prosto kad smo ja i ti u dogovorima za ovaj podcast i gledali koje ćemo teme da prođemo, jednostavno to mi se čini nekako kao čudno, mada nisam siguran, doduše nisam toliko ni ispratio te intervjue u posljednje vreme šta je bilo, da li je on potpisao za druge filmove, da li će se dalje pojavljivati, tako da ipak ostavljam i nešto da me iznenadi film, tako da vidjet ćemo. Mislim, eto, to je neka moja teorija, što bi rekli, kladio bih se na to, ali vidjet ćemo da li sam u pravu. Ne znam šta ti misliš, koja je tvoja teorija, ko će prvi da ode? Definitivno Credence, mada dešava se nešto jako čudno i sa Queen, tako da iskreno se nadam da neće i ona da strada. Da. Pošto vidimo njen susret sa Grindelwaldom, ali ne znam, moja teorija se slaže sa većinom, a to je da će definitivno Credence da nastrada, ako ne u ovom filmu, onda u narednom, jer to je bitan okidač za Nagini, tako da... Da, mislim, vidjet ćemo. Slažem se to za Queen i ta scena koja su prikazane u trailerima su onako malo uznemirujuće što se tiče nje, ali dobro, znamo tu da je njena sestra, da verujem da će uspjeti da se odbrane od svega što im dolaze. Dotakli smo se raznih nekih tema, mi nam pozivamo naše slušalce da nas prate, da komentarišu i naravno daju svoj komentar, ali najzanimljivije ćemo definitivno pročitati u našem podcastu, a sad je došlo vreme i da se malo zabavimo. Spremili smo kviz. To je kviz od pre 2 godine kada je Pottermore Srbija radio premijeru Fantastičnih zveri. Družili smo se tada u Novom Sadu i Beogradu. Ove godine ćemo se družiti samo u Beogradu i to će najverovatnije biti Combank dvorana, ali naravno pozivam sve da nas redovno prate, sve ćemo naravno objaviti na stranici. I kviz je bio koji ste lik iz Fantastičnih zveri. Naravno, ostavit ćemo link slušalacima da možete vi da rešite film. Obavezno nam u komentarima napišite šta ste vi dobili, a mi možemo da krenemo da ja i ti rešimo taj kviz. Da, ja ga moram da kažem da ga prvi put radim, tako da ne znam šta će biti. Da, mislim, prošlo 2 godine od kad je ovaj kviz napravljen, tako da sam ja definitivno ne sjećam šta si dobio. Ali možemo da krenemo. Prvo pitanje koje imamo je koju životinju biste na prvi pogled odabrali? Pa imamo pas, leopard, jazavac i mačka. Ja ću pas, definitivno. Mačka, definitivno. Okay. Dobro, idemo dalje. Pitanje je koja je vaša profesija u svijetu čarobnjaštva? Pa imamo profesora u školi, zamjenika Aurora, službenika u Ministarstvu magije i vlasnika prodavnice u Dijagonaleji. Pa dobro, definitivno bi bilo najbolje profesor u magičnoj školi, ali mislim da bi meni više ležalo kao vlasnik prodavnice Dijagonaleji, tako da će to. Ja bih bila službenik u Ministarstvu magije, onako fancy posao za čarobnjaka. Ok, super. Idemo dalje. Kojoj kući u Ilvermornoj školi pripadate? Pa Quidgy. Ako se uopšte tako čita. Pa ja ću izabrati Horn Serpent. Ne znam iz kog razloga, zato što ima 2 reči. Dobro, idemo dalje. 4. pitanje. Poluskrivač je miroljubiv biljoždar, nalik kakvom gracioznom majmunu s krupnim, tužnim crnim očima, često skrivenim ispod njegove dlake. Da li je to tačno? Tačno. Naravno.
A sada si ti na redu? Kalaštura je japanski vodeni demon koji nastanjuje bara i plitke reke. Tačno ili netačno? Ja bih rekao da je to netačno. Ja bih rekla... moguće. Ne vjerujem da je ona japanski demon. A da, možete da birate oblik vašeg patronusa koji biste odabrali. Definitivno Feniks. Imamo odgovore Detlić, Feniks, Vidra i Svraka. A ja ću Vidru. Mislim, da, Vidra je dobra. I na kraju, koje fantastično stvorenje bi voljeli da imate kao ljubimca? Nju se ne bi složio sa ovim, nijedno magično stvorenje verovatno ne bi trebalo da bude. To se Hipograf... S druge strane, Hagrid bi ih uzeo sve. Da, Hipograf, Bazilisk, Njuškavac i Jednorog. Pa normalno svi znamo da bi to bio Njuškavac, ali ja ću u ovom slučaju izabrati Hipografa. Ja ću izabrati Njuškavca jer postavljam stalno slike Njuškavca na našoj stranici. Ja sam Jacob Kowalski. Ja sam Parpentina Goldstein. Evo. Kao i Tina, hoćeš ja da pročitam ili? Može, izvoli. Kao i Tina, nepravda vas boli, učinit ćete sve da pomognete onima u nevolji. Pravi ste primjer čarobnjaka koji može da radi kao Auror ako biste se preselili u London. To je to, ja sam rekla da bih razumio Ministarstvo magije. Totalno tačno. Ja nisam vičan magiji, kaže, bez obzira što možda niste vični magiji, spremni ste da pomognete i onda kada su stvari izvan vašeg prijatelji uvek mogu da se oslone na vas. Što je danas retkost? Kaže kviz koji smo uradili. Pozivamo naravno sa naše slušalce da isto urade i obavezno u komentarima da nam napišu šta su dobili. Tako je. Sigurno je da se očekuje još dosta zabave na našoj stranici, pa predlažem da redovno pratite Pottermore Srbija. Očekujemo vas na Facebooku i Instagramu, kao i na YouTubeu, a uskoro i na još jednom mestu. Sove se ukupljaju tu čast, a o svemu ćete naravno biti informisani uskoro. Misteriozno u skladu sa filmom. Došli smo do kraja još jednog podcasta i hvala vam na pažnji, pa smo ponovo tu sa vama za 7 dana. Do sljedećeg slušanja.